Evo sa nama i Željko Živanović ispred Udruženja vinogradara i voćara u Mladenovcu, jedno udruženje koje već godinama prednjači kada je u pitanju i organizacija i osvajanje mnogobrojnih priznanja. Verujem da ste zadovoljni kako je to u ovoj godini funkcionisalo i udruženje, a i vi lično kao proizvođač. Udruženje već godinama funkcioniše onako odlično. Ova godina malo zbog korone je bila neredovna. Nismo održali takmičenje, ali se nadam da ćemo to sada uraditi. Da li je bilo i prošli prethodni godina to sjajno organizovano, uvek pre svega u tom organizacionom delu, a bilo i kvaliteta. Nivo, da. Bilo i kvaliteta, da. Tako je. Pića su nam uglavnom dobra na celoj teritoriji Mladenovca, na visokom nivou. Znači, konkurencija je uvek bila jaka i... Da, i Mladenovac je na neki način više voćarski, manje vinogradarski, ali uglavnom pa, dobro kvalitet. Pa budi se vinogradarstvo, budi se, u zadnjih par godina kreću vinogradi, posebno gore Korećički, Kosmajski kraj, Košutički u stvari. Da, kod vinograda je malo problem, treba više godina se sačeka da bi to krenulo, ali uz dobru organizaciju sve je moguće. Sve je moguće, jeste. Evo ovde danas, na neki način, ovo je neka završna manifestacija šta se radilo u ovoj godini. Verujem da će u sledećoj, kada ne bude korone, pretpostavljam, biti bolja organizacija. Nadamo se. Uspeli smo i ove godine nešto da izvučemo. Sušna je godina bila, ali... Kakav je kvalitet grožđa? Evo, vrlo brzo će krenuti i grožđe sa berbom, pa... Da grožđe šta... kreće upravo ovih dana. Kvalitet je ekstra, bila je sunčana godina, zdravo grožđe, slatko grožđe, bit će znači, dobrog vina. Znači što veća suša, bukvalno bolje je kvalitet grožđe, jer kad padnu kiše onda to... Ove godine je na početku godine bila kiša kad mu je bila potrebna, kasnije suša kad je isto bila potrebna i rezultat je odličan. U svakom slučaju hvala vam i verujem da ćete i u buduće biti pravi predstavnik Mladenovca kada je u pitanju ova manifestacija i pred svega vino i rakija i sve ostalo. Hvala puno.